Ja ovo snimam pa ćemo vidjeti. Evo ga. Šta nisi prej rekao? Tu mi je pale. Pod bar. Evo ga. Je. Evo ga. Lep je. Odlično. Neš boje? To lepi komod. Znaš kako mi mlati, mora bi Mića. Evo je.
To nije šata. Iglica. Pazi. Imaš sić. Mora. Evo ga. Ćeš mi... Je. Po moj zivu samo, dignut gore. A dobro. Вземемо. Još. Ide. Oradica. Catch and release.